Sa mnom i moja gošća, profesor doktor Tatjana Jeftović-Stojmenov, profesorka medicinskog fakulteta. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli vama i vašim gledalcima. Moje veliko zadovoljstvo da u studiju sedim sa mojom školskom drugaricom iz gimnazije Svetozar Marković. Drago mi je, pa famozne dve nedelje, profesorka, od kad smo krenuli te dve nedelje, izgleda su jako ključne, pa i sada ostalo dve nedelje do iza Đurđevdana. Jeste, to se zove psihologija mase. Kad im kažete još dve nedelje, oni imaju neku nadu da će te dve nedelje proći. Kako prolazi vreme, te dve nedelje vam postaju kao simbol nečega da će se završiti. Međutim, ja imam drugu filozofiju, a to je, ja kažem sebi, trajaće do 1. juna, i sve što bude ranije, ja ću biti srećna. Da, do 1. juna nekako. Pričali smo mi na početku marta meseca, doći će i to proleće, i bit će još proleće, bit će još lepog vremena, treba ostati kod kuće, tu smo gde smo. Kako smo, jedna od stvari o kojoj se dosta govorilo, to je testiranje. U početku nije to bilo masno, nije bilo 3.500 testova kao sada, kada se radi, pa kada možemo već da se bavimo nekom matematikom, već je bilo ispunjena definicija uslova, stotinak, 100-200, kasnije smo shvatili da je problem bio u testovima, i laboratorijama za očitavanje tih testova. U to vreme javila se ideja kako na klinici za kardiohirurgiju, tako i na medicinskom fakultetu da se nešto dobro uradi za tu stvar. I sada svečano objavljujemo da Niš ima laboratoriju za očitavanje testova, zahvaljujući vama. Tako je. Da vam kažem, u startu Univerzitet u Nišu sa medicinskim fakultetom je bio uključen u svim akcijama, medicinskim, zdravstvenim organima, i kao epidemiolozi, i kao internisti, znači na svim nivoima. I trudili su se da daju doprinos u ovoj borbi protiv pandemije koronavirusa. Međutim, u jednom trenutku shvatili smo da je jedino rešenje u ovoj borbi što veći broj testiranih ljudi. Institut za javno zdravlje kao referentna laboratorija virusološka koja ima izvanredne stručnjake je to radila rutinski, ali jednostavno nema tamo puno virusologa koji mogu to da izvedu i onda je broj uzoraka bio relativno na dnevnom nivou zadovoljavajući. I onda se desilo ona strahota u Nišu, onaj proboj u staračkom domu, kada smo mi jednostavno naučnici, pozvani od strane resornih ministarstva, uz podršku našeg dekana, gospođe Dobrile Stanković-Đorđević, i prodekana Dragana Milića, tražili način da se i mi uključimo u testiranje. I u početku je to trebalo da bude u laboratoriji našeg naučno-istraživačkog centra, u laboratoriji za funkcionalnu genomiku i proteomiku. Međutim, higijenolozi i epidemiolozi su utvrdili da mi nemamo uslove za rad sa kontagioznim materijalom. Ali smo mi opet našli rešenje. Institut za javno zdravlje nam je izašao u susret, ustupio nam je 3 prostorije, mi smo preneli našu opremu sa fakulteta na institut, jer oni imaju jako razrađene... Hoću da kažem, to su bezbedne prostorije. Potpuno, be. Znate kako, rad sa ovakvim materijalom zahteva laboratoriju čija je biološka sigurnost stepen 3. Naučna laboratorija je stepen 1 ili stepen 2. I prosto nismo želeli, jer bi na taj način mogli da dovedemo u opasnost ceo fakultet. Međutim, Institut za javno zdravlje ispunjava te uslove i direktor Miodrag Stojanović, naš dragi kolega profesor Miodrag Stojanović je jednostavno ustupio nama prostorije, mi smo preneli aparate, prodekan Dragan Milić je izašao u susret i fakultetski aparat koji je donacija američke vojske, Quantum Studio 5, koji je u ovom trenutku vrhunski real-time PCR na kojem ovo možemo da radimo, smo takođe preneli u laboratoriju i mi od 18.4. uz naravno dobrovoljce, ja moram tako da kažem, jer nama nije to primarni posao, moje drage kolege, docenta Miloša Kostića, docenta Nikolu Stefanovića. Evo, vidjet ćemo ih, u stvari vidjet ćemo njih, obrisa budući da su pod maskama, ali to je ova gospoda koja radi.
asistenta Milana Lazarevića i asistenta Vukice Đorđević, mi smo formirali jednu ekipu i ta ekipa od 18.4. radi paralelno sa laboratorijom mikrobiološkom i zaista idemo ka tome da broj testiranih bude i 1000 dnevno. Ono što je mene impresionalo kada se desilo to otvaranje, profesor Milić je meni govorio za tu laboratoriju i kaže ima te i te performanse, jedne od najsavremenijih, mi slutili nismo da će doći trenutak da i praktično na ovaj način upotrebimo u laboratoriji, ali došao. Znate kako, mi smo sve to radili da bi napravili jednu molekularno-genetičku laboratoriju koja bi bila prve te vrste u ovom delu Srbije i služila bi za hajlatipizaciju i zato je smeštena na kardiohirurgiji. To je laboratorija medicinskog fakulteta, ali budući da se za vreme transplantacije hajlatipizacija radi, da je neophodna, se radi jako brzo, cilj je bio da to bude upravo tamo smešteno i jedan od prvih aparata koji je stigao je upravo taj. Ostale aparate čekamo, ali eto, kao da su znali da nam u ovom trenutku taj aparat treba. Zašto mi nismo mogli naš aparat da upotrebimo? Znate, kitovi koji se upotrebljavaju, to je onaj set reagenasa koji dolazi za testiranje, nisu kompatibilni sa aparatom koji mi već imamo u naučnoj laboratoriji. I zato je ovaj aparat bio pun pogodak. Profesorka, šta možemo da kažemo o ovom virusu? Čudan je, zaista čudan, neobičan. Virusolozi, ono, još uvek istražuju imunolozi. Tako je. Evo slušamo jednu stvar, to meni baš i nije najjasnije, kaže virus slabi, kako prolazi vreme. Da li UV zračenje sada utiče na taj virus ili ne? Kada ćemo to da znamo? Kako je moguće da, evo, preselio se na južnu hemisferu, pa postoji najava i mogućnost da se zadrži i naredne godine. Kakav je to virus? Šta možemo njemu da kažemo? Pa ja nisam virusolog, ne bih mogla baš onako profesionalno da kažem, ali sve ovo što pratim i čitam, a zaista mnogo čitam iz prostog razloga što ja kao klinički biohemičar moram da dam svoj doprinos u nalaženju markera koji bi što pre postavili dijagnozu koji će pacijent teško da podnese ovaj virus, a koji lakše. To je genetska predispozicija. E, bravo! Kako je moguće? Evo, odmah, još nismo odgovorili na ono pitanje o samom virusu, nameće se drugo. Kako to jedni sa blagom kliničkom slikom, a drugi sa burnim reakcijama? Pretpostavljam da i vi, ja imamo prijatelje i poznanike i ljude, nažalost i one koji su se upokojili, koje je savladao taj COVID, ali ljudi koji su prošli pakao, koji su rekli pet puta sam poželao da me nema, moj prijatelj kaže, pet puta da me nema, da je to bilo 10-15 dana noći bez sna, bukvalno, od toga da su imali osjećaj kada kašlju kao žiletima i noževima neko da im raspara grudi, toliko jezive priče. E, s druge strane, ja imam drugara koji su, nešto kaže, 2-3 dana, pozitivan sam bio, evo, kraj priče. Kako i zašto? Pa to je ono sa čime se mi rađamo. Znači, mi, ako vi pogledate naš genom, znači naš genetski materijal, 99,9% smo mi identični, ako pročitamo onu sekvencu našeg gena. Međutim, taj mali procenat po čemu se mi razlikujemo, to su varijacije u genima koji nas čine podložnim nekim bolestima. To su predispozicije. I sada mi to ne osjećamo kada smo u uslovima kada na nas ne deluju drugi faktori. A faktori su zagađenje, mikroorganizmi, virusi, paraziti, gljive, pušenje, loša ishrana. Sve to može da bude okidač za nešto što kada imunni sistem izvede iz ravnoteže, tu je teško da se on posle vrati. Iz tog razloga postoje ljudi koji jednostavno prebole za 3-5 dana sa običnom kijavicom, a postoje ljudi koji završe na respiratoru i, nažalost, umru. Možemo li da popravimo tu genetsku predispoziciju? To ono što je zapisano? Pa, postoji način, to se zove genska terapija. To kod nas nije zaživelo u tako velikoj meri. To se pre svega radi kod retkih bolesti. Znate, kad se rode bebice kojima je suđeno da
ili kojima nije suđeno da prežive, onda se radi prenatalna dijagnostika, pa se već na nivou embriona radi izmena pojedinih delova gena koji nose u sebi mutaciju koja može da dovede do teških bolesti. To su bolesti tipa mišićne distrofije, to su bolesti cistične fibroze, znači to su jako teške bolesti, jeste. A ovo, profesorka, cink, vitamin D, to je nešto što služi... Vitamin C, pojačana ishrana. To je sasvim normalno. Znači, treba jačati imuni sistem, ali treba voditi računa. U ovoj situaciji, čak i oni koji imaju preterano jak imuni odgovor, mogu loše da završe jer oni pokrenu tu takozvanu citokinsku oluju. Citokini sa svoje strane stimulišu endotel krvnih sudova i počinje tromboza. Počinje jedna diseminovana, to se u medicini zove DIK. I najčešće, osim upale pluća, naši pacijenti završavaju sa tromboembolijama, sa trombozama, sa otkazivanjem funkcije bubrega, sa miokarditisima. Znači, kako upoznajemo virus i pratimo pacijente, tako otkrivamo da on ne napada samo pluća. Nego i bubrege, čuli. I kad neko kaže... Ne, on nije umro od korone, on je umro od bubrega. Da, ali je njega napala korona, pa su onda bubrezi otkazali. Mislim, trudim se da pričam jezikom razumljivim. Apsolutno, apsolutno, jasno, profesorka. Zaista je nepoznanica. U početku smo govorili upali pluća, pa smo govorili da ljudi koji pate od hroničnih bolesti su podložni upravo zbog činjenice da COVID može da ubrza, odnosno, onu bolest. Tako je, njima je već imunni sistem narušen i smatrali su da će ti bolesnici biti i najteži. Međutim, desilo se da ljudi iz punog zdravlja umru, da nemaju nikakve komorbiditete. To je strašno, dešavalo se, da? Pa prosto nije se znalo kakav je njihov imunni sistem. Znate, mi ne obraćamo pažnju, kad vas ujede komarac, kako reagujete? Počešamo se, stajamo malo. Da li vam otekne, da li vas puno svrbi ili samo ostane crvena tačkica. I tu se ljudi razlikuju. I najčešće oni kojima otekne mesto koje pazi češe, pa od toga naprave ranu, to znači da njihov imunni sistem u sebi nosi neku hiperaktivnost. I kad mi takvim ljudima uradimo analizu, recimo, gena za TNF-alfa, mi otkrijemo da su oni heterozigoti ili polimorfni, što znači da više produkuju TNF-alfa, a on je jedan od glavnih proinflamatornih citokina. Da, to je vrlo zanimljivo. Sada ćemo malo da govorimo i o reakciji, alergijskim reakcijama i koji su donekli slične simptomima. Kada govorim o ujedima, ja sam alergičan na onu bubu koja se pojavila kod nas pre 20-ak godina, koju narod zove Klintovka, ima i aprila i maja, i to je tako burna reakcija da obično moram injekcije da primam, ono, 2-3 injekcije, posle toga još 3-4 dana na pilule, i to ove godine da kucam u drvo, nisam se nešto ni kretao posebno, ali dovoljan boravak u prirodi, nešto se radi, i to je burna reakcija. Ali nisam jedini. Pune ruke posla su vaše kolege u Zavodu za hitnu medicinsku pomoć, svako proleće imaju zbog tih reakcija. To je imuni odgovor, je li tako? Jeste. To govori o našem imunitetu, da li jače, slabije i to. Tako je. Činjenica da, ako se sećate, kad smo bili mali, nismo bili alergični ni na šta, je li tako? Ništa tako. Ništa nam nije smetalo, igrali smo se u prašini. Pa vidite, način života, način ishrane, vi sada ne možete da kupite ni mleko, ni jednu namirnicu tečnu u staklenoj ambalaži, je li tako? A sećamo se kako je mlekar, ne sam bio mali mlekar donosi, ostavi flašom sa širokim otvorom. Tako je, tako je. Staklo je najbezbednija ambalaža koja postoji. Mi smo se svi pretvorili u plastiku. Mi čak kafe pijemo, sokove pijemo, mi čak i plastične slamčice volimo da pijemo. Znači, mi prosto živimo u jednoj trenutno sredini koja je od nas, koja nas je oslabila u velikoj meri. Naš imunni sistem je oslabila. Drugo, na to mnogo utiče činjenica, recimo, ja sam još kao student radila tu analizu kod profesora, cenjenog profesora Kamenova. Prosto sam analizirala
bolesti sa kojima se deca rađaju i tok trudnoće, da li su imale virusne infekcije. Verujte mi, virusna infekcija tokom trudnoće i te kako može da ostavi trag na kasnije zdravlje potomstva. Da ne pričamo o pušenju, načinu ishrane, alkoholu. Mi alkohol vrlo bezazleno shvatamo, a i on i te kako, osim pojedinih, recimo Francuzi, crveno vino daju kao lek. Ne kao... Da, ali popiju jedan i po deci, to kao obroka. Pola litra ili cijel litra ili buteljku i dve. Tako da lično mislim da se ovde mnogo vrti oko imunog sistema, jer čak i ljudi koji nemaju postavljenu dijagnozu, oni ne znaju kakav je njihov imuni sistem, a veoma je važno da se osluškuje organizam. Profesorka, čini mi se da napredujemo po tom pitanju. Da li su zaslužni mediji? Ja mislim da to je jedna dobra stvar koju su mediji odradili i društvene mreže, a to je da se sve češće govori o načinu ishrane. Sve češće, upravo plastika je nešto što je... Izbaciti potpuno. Izbaciti potpuno. Tako je. Dakle, govorimo o zdravim stilovima života, govorimo o svežem voću, povrću, o tim sokovima napravljenim u blenderu, u onim multipraktik aparatima, zatim govorimo o medu, o prirodnim šećerima. Prirodnim šećerima. Pa čak i o mesu, ali ne onom prženom, kao što se kaže, već meso pripremljeno na potpuno drugačiji način, ako je moguće što manje, o potrebi da što više koristimo tu ribu, morske plodove, koliko god možemo ribu, pa imamo i jeftiniju i skuplju, ali svakako omega-3 kiseline su... Minimum dva puta nedeljno bi trebala riba da bude. Čini mi se da idemo nabolje. E sad, koliko uspevamo u tome na kraju i koliko ćemo moći da podignemo imunitet, pitanje, ali ako nastavimo ovim tempom, ja verujem za 10-15 godina, možda se nešto promeni. Koliko brzo medicina, odnosno ljudski organizam, odreaguje u jednom narodu, generaciji? Pa ako vam kažem da kada je pušenje u pitanju, znači od momenta kad ostavite cigarete, potrebno vam je duplo više godina nego što ste pušili da vam se organizam očisti od toksina. Za hranu je to nešto brže. Za hranu definitivno vi sami osetite, još u vreme posta osetite da se bolje osjećate, je li tako? Znači, nije potrebno toliko vremena. Međutim, mi volimo, mi smo onako, povodimo se za različitim namirnicama. Jesu vas kad ste bili mali hranili avokadom, kinoa semenom, su vam davali te takve namirnice? Niste. Jabuka, kruška, šljiva, grožđe, lubenice i dinja, ali lubenicu smo, draga profesorka, jeli avgusta meseca od Panteleja pa nadalje na juna meseca. Tačno se znalo kad se šta jelo. Tako da i vaš organizam je razvio enzime koji mogu da metabolišu tu hranu koju vi unosite. Ja ne kažem da ove namirnice nisu zdrave, ali kažem da ne treba preterivati, ne treba se sada prebacivati na novi način ishrane gde naš organizam nije stvorio molekule koji će da učestvuju u toj ishrani. Prema tome, treba biti umeren u svemu. Treba biti umeren kada uzimate i antioksidanse, treba biti umeren i u hrani. Ne treba mešati ugljene hidrate sa... Znate, naši ljudi vole da jedu puno hleba, pa onda mesa, pa onda krompira i sve to zajedno. Tako je. To ne ide zajedno. Vi tako zbunjujete želudac i njegove enzime i on ne zna šta će prvo da radi. Znači, prosto probajte da odvojite sve to i da znate uz šta se jede hleb, uz šta se ne jede hleb. Da, pa napredujemo po tom pitanju, napredujemo, ali sporo, zapravo je tako, kao što rekao ste. Mi bismo prvo mlade krompiriće, pa posebno meso sa hlebom, naravno. Bez hleba nikako. Međutim, ajde kažemo, polako utice iz drugih država, vidim sada gulaše isključivo idu sa testeninom, nikako, ako već krompir posuže, ne treba nam hleba, i kažu zelena salata, salata uz meso, dobro dođe. To je garant da ćemo u jednom trenutku da popravimo na bolje naš imunni sistem. Apsolutno. Zdravi stilovi života. Kako provodimo vreme sada za kraj, da pitam? Pa evo da vam kažem, od 18.4. neverovatno, ja sam toliko ushićena što mi radimo u laboratoriji, što dajemo neki doprinos
i što prosto radimo na najsavremenijem aparatu i što smo tako dobro organizovali ekipu i što su to sve mladi ljudi toliko puni optimizma, bez ikakvog straha, tako da sam zaista od onog prvog dela gde sam bila poprilično utučena, jer kao nastavnik medicinskog fakulteta, kao klinički biohemičar, nisam mogla da se uključim u rad kliničkog centra i da pomognem svojim kolegama koji su baš jako opterećeni. Ali na ovaj način smatram da eto i mi možemo da damo jedan veliki doprinos i mnogo mi je drago i nadam se da ćemo dati još veći doprinos i da ćemo obeliti obraz ovog grada Niša, jer Niš ne leči samo Nišlije, leči građane južne i jugoistočne Srbije i svaki dan imamo jako puno uzoraka. Da. E sada, govorim, ima neke komentare i pitanja, naročito po pitanju cigareta. Kažu francuski neki lekari, kaže, nikotin potencijalno sredstvo za borbu protiv koronavirusa. Raznoraznih, hajde, kažemo, bit će izjava i bit će komentara i od onog, i dalje će biti polemike, pretpostavljam, da li je on nastao u laboratoriji virus ili je, kao što Svetska zdravstvena organizacija tvrdi. Apsolutno. Pazite, mi još uvek imamo polemike da li nas je stvorio Bog ili smo nastali evolucijom. Tako da, ako to pitanje još uvek postoji, onda će ovo pitanje da stoji još godinama i godinama. Znate kako? Ono što je dokazano direktno, da duvanski dim menja strukturu našeg genoma, menja strukturu i na taj način omogućava da kada neki mikroorganizam uđe u organizam, on prepozna sekvencu, organizam stvara odbranu, stvara antitela i tako nastaje autoimuna reakcija i tako nastaje reumatoidni artritis, sistemski lupus, ulcerozni kolitis, multipla skleroza. Znači, da li se sada nikotin bori protiv korone? To treba dokazati. A treba mnogo vremena. Znate, mislim... Dokazana je jedna stvar, draga profesorka, treći mjesec kako ne pušimo, ja i moj kolega Petar Rašić, i za tri mjeseca već možemo da udahnemo do kraja vazduha, da nemamo potrebu da kašljamo. Da zaronite u more, da isplivate koliko možete, to je lepo osjećaj. A i ten vam je lepši, verujem. O, hvala. Čuvajmo se, proći će ovo. Hvala. Čuvajte se i vi, dragi gledalci, ja mislim da ćemo ovo proći kao pobednici. E, tako. E, sad imamo još jedno uključenje. Ja ispoštujemo gledalce koje je na direktnoj telefonskoj liniji, pa ćemo da zaokružimo ovu našu priču. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Halo. Dobar dan, slušamo vas, draga. Dobar dan, Žiko. Predstavite se, molim vas. Ljilja sa Trošarine zove. Izvolite, Ljiljana. Te li se nešto pitate? Veliki pozdrav vama i vašoj gošći. Pa htjela bi da pitam u vezi opštine Palilula, kad će da daju te pakete? I ja i brat smo se prijavili i nema ništa još. Neće da bude još, tek je prijavljivanje u toku. Ali zašto im telefoni ni jedni, Žiko, ne rade? Tri telefona imamo, nijedan ne radi. Pa nije da ne rade, rade, ali su non stop zauzeti, zato što 11.000 penzionera... Znate, su obaveštene od kad daju obaveštenja njihova? 11.000 penzionera, ukupno oni koji su obuhvaćeni ovom pomoći samo na teritoriji gradske opštine Palilula. Juče sam pričao sa predsjednikom Ždraletom. Ne, kad oni daju obaveštenja, da se mi uključimo, ne može od 10 sati, od 9 sati do sada sve da budu zauzeti. Pa probajte, očito da niste imali sreće. A jeste se vi prijavili za to? Pa jesam, ali kažu da... Pa ako jeste, onda ne brinite, doći će na kućnu adresu. Pa sami smo i ja i brat, brati ne čuje nagu. Doći će na kuću adresu. Bitno je da ste se prijavili, onda nemate razloga da brinete. Hvala vama, draga moja, i čujete se. Da ste živi i zdravi. E, sada ćemo upravo ono što sam ja malo pre sa profesorkom započeo, malo to je, da, ima neke sličnosti kada je reč o alergijama i koroni, to između ostalog juče postavljeno pitanje na preskonferenciji. Osnovna razlika između simptoma je ona temperatura, a ovde kod prehlade malo nos, lagani kašalj,
i sve to, a kad je reč o COVID-u, onda je to temperatura koja zna da potraje nekoliko dana. Temperatura koja traje nekoliko dana i to ne mora da bude visoka i ne mora da bude svaki dan, odmah da vam kažem. To su jaki bolovi u mišićima, to je otežano disanje i to ono po čemu se potpuno razlikuje i od alergije i od prehlade je potpuni gubitak čula, ukusa i mirisa. Znači, vi bilo šta da pojedete, vi ne znate šta je. To sam razgovarala sa kolegama koji su preležali. Znači, pored svih ovih simptoma o kojima pričamo, u početku se pričalo da je to samo suv kašalj, temperatura. Znači, pored suvo kašlja... Pomirišem kafu, mirišem. Tako je, ja svakog dana pomirišem da vidim da li je to to. Dobro je. Znači, treba čovek da izmeri sebi temperaturu, treba da obrati pažnju, ali naročito na ovaj simptom gubitka čula, ukusa i mirisa. E pa i sledeća priča naša govori. Juče, između ostalog, o tome je bilo reči na ovoj državnoj nacionalnoj preskonferenciji. Pa da čujemo odgovor na ovo pitanje. Još jednom.